Bio je novinar radija Studio B80-ih, a voditelj radija B92 baš u vreme osnivanja ove medijske kuće. Krajem 80-ih, zahvaljujući svom raskošnom talentu i prepoznatljivom humoru, postoje jedno od najpoznatijih lica legendarne televizije Treći kanal Radio Televizije Srbije. Kada gledamo stare snimke, emisija Trik Show, Pozdrav iz Beograda, Trikadur i drugih programa koje je vodio, poželimo da se ta divna vremena ponove. Spada u one Beograđane koji su svojim šarmom obeležili neka prošla vremena, ali i današnjicu, čuvajući dobri duh 80-ih i tmurnih 90-ih i danas. Inteligentan humor, vrcav duh i vedrina koja pleni zaštitni su znak Voje Nedeljkovića. S obzirom na njegovu radoznalost, nije neobično da je nekako uvek učestvovao u stvaranju modernih pionirskih medija. Pored rada u pomenutim medijskim kućama, o tome svedoče i njegovi angažmani na Radiju Pingvin, prvoj privatnoj radio stanici kod nas, kao i današnje na Radio S, najmodernije medije ove vrste u regionu, gde vodi veoma popularnu emisiju Vojevanje od 2010. Vodi i popularne televizijske kvizove i muzička takmičenja u novije vreme. Ima nas mnogo koji verujemo da bi bilo lepo da ponovo dobije i svoju emisiju na televiziji, jer nam nedostaje program kakav bi vodio zaista jedinstveni Voja Nedeljković. Njegova priča o Beogradu počinje u Zemunu, gde je odrastao i živi i danas sa suprugom i sinom. Poreklom iz stare zemunske porodice pamti i pripovesti nekih starijih generacija o ovom kraju grada. Prva je ovom prilikom ipak samo njegova i govori o njegovoj nekadašnjoj osnovnoj školi Majka Jugovića u Zemunskom parku, koja je nekada nosila ime narodnog heroja Goce Delčeva. To je škola koja je promenila pol. Ona je nekad bila Goce Delčev. Međutim, nekom tranzicijom 90. godina škola je promenila pol i iz Goce je postala Majka. Ali dobro, šta se kod nas sve nije promenilo. Čak i ja za svojih 50 godina života sam promenio 5 država. Pa zašto ne bi škola promenila pol? Tako da, Zagorka Konstantinović je ime koje me vezuje za moju prvu učiteljicu iz tog perioda. Neka draga lica ljudi koje, eto, ne znam neki ni gde su ni šta su sa njima, neki još uvek srećemo ovde po Zemunu ili po gradu, a priroda posla mi je takva da mene oni negde prepoznaju više nego ja njih. Neki su negde daleko, nekih nažalost više nema, ali hoću da kažem da su to neke prve slike jedne ovakve tišine. Imati školu u gradu, a biti u parku je jedna u stvari velika prednost, veliki dar, što mnogi ljudi nisu imali prilike da osete. To je da budete na jednom bezbednom terenu, bar tih 70. godina kad sam ja pošao u školu, nije bilo nekih socijalnih pojava ili socijalnih kategorija koje se, nažalost, javljaju danas. Tako da smo vrlo bezbrižno dolazili i odlazili iz škole, išli pre podne i popodne i ovde učili prva pisanja. Ovde sam ja u prvom razredu pisao pismo Titu. Ne se smete, ali najozbiljnije vam to kažem. Pošto sam bio pismen, bio sam jedinac, a još uvek sam jedinac, mislim, nisu i mama i tata dobili brata ili sestru. I znao sam da pišem sa 5 godina. I onda sam napravio sastav nešto drugo Titu, znači to je kraj prvog razreda. Šta bi ja poželao, učiteljica se oduševila. I ja, i ako ne grešim, Saša Ćeranić, zdravo Saša, ako me gledaš, ne znam gde si, šta je s tobom, smo dobili nagradu da mi pišemo pismo Titu. Međutim, zeznuli su se. Moje pismo su bacili u njegovu kovertu, a njegovo pismo u moju kovertu. U stvari, ja nisam ni znao da i tada se već to namješta. Možda sam ja radio tada za DB, a nisam bio svestan. Imao sam samo 7 godina. Tako da sam odavde poslao pismo Titu, moram priznati da mi nije odgovorio. Šta da radim? Tako da, eto, to je ta škola. Kažem, Goce Delčev, odmah pored nje, Majke Jugović, nalazi se hala Pink, dom sportova Pinki. Tu su neki đaci učili prve sportske korake. Zatim, tu se išlo na bazen, dok je bazen još onako nekada dobro funkcionisao. Tu smo igrali stoni tenis, tu smo se jurili po nekim hodnicima i tu smo gledali utakmice košarkaša, Zvezde i tako dalje. Sećam se da na ovom baš parkingu pored sam se jako razočarao, bio sam neki treći razred, kada sam pokušao da uzmem autogram dal od Kapičića, a oni su valjda pukli utakmicu pa su rekli nemam ja vremena. I tu su nastala moja neka prva razočarenja u popularne ličnosti koje možda nemaju vremena za nas, neku decu i tako dalje.
Kako kaže Voja, da je posle gimnazije upisao poljoprivredni fakultet u Zemunu, celo svoje školovanje bi završio u krugu od 500 metara, kao u getu. Međutim, njegov izbor su bile studije književnosti. Priča se ovom prilikom nastavlja pred upravo pomenutom Zemunskom gimnazijom, čiji su đaci u vreme kad i naš sagovornik bili i Branka Pujić, Goran Radaković, Saša Lokner, Đorđe David i drugi danas poznati Beograđani. Ovde smo se kao deca kešali, možda smo se negde upisivali, ali drvo je obrisalo naše zbirke. Dakle, ovde je Zemunska gimnazija, kažem, tu sam bio u nekim sekcijama i imao sam tu neku ludu sreću da u prve dve godine budem u relativno normalnim odeljenjima, onda u treći, četvrti godini bilo je samo nas dvojica. Vlada Stokić i ja. I 30 žena. A one su nas gledale od prilike koji ja sad... Ovo je kandelabr ovde. Toliko smo im bili zanimljive. Obzirom smo bili prilike njihovi. Zanimljivo nije da šalo. Tako da smo, hoću da kažem, bili u tom razredu malo povlašćeni. Bili smo zaštećene endemske vrste nas dvojica. I kažem, jedan divan period, jedno divno vreme, neki divni profesori, neka divna imena i tradicionalno slikanje. Primetio sam da ovim emisijama uvek neko pali auto na 2 metra od kamere. Da li je to slučajnost, namera ili je u pitanju konkurencije, ne znam o čemu se radi. Ali to sam primetio kad sam gledao druge tvoje sagovornike. Da uvek neko kresne auto na 1,5 metra. Kažem, divni profesori, divne imena, divni ljudi i opet kažem, jedno toplo, čisto neko vreme. Govorim u periodu 78. godine sam upisao gimnaziju, 82. sam završio. I iz tog perioda nastaju grupe Potop, Saša Loknara, ovde nastaju Party Breakersi, Bajaga, moj komšija, koji je bukvalno bio ulaz pored mene, u to vreme već kao mlad čovek, da ne kažem klinac, razvija svoju karijeru, Riblju čorbi. Ovde se dešavaju divne stvari u Pinkiju i s one strane u maloj sali i ovde u ovoj velikoj sali, kažem, u ovoj velikoj dvorani ovde. I predivan koncert 81. godine grupe Buldožer iz Slovenije dolaze. Novčanica je urađena tako, to jest ulaznica je urađena kao novčanica od 100 dinara, na kojoj se nalazi Boris Belet, pevač te grupe. I ja se sećam te najave, to je bilo već kada Tito nije bio među ovdašnjim, mislim, da kažemo, sa zemlje. Boris Belet i Buldožer pričaju: "Dobar dan, poštovani prijatelji, drago nam se da vas vidimo ovde. Za nas su govorili da smo prljavi i da smo ružni i zli, ali mi smo dokazali da smo na strani bratstva i jedinstva, da smo na strani komunizma, da smo na strani ravnopravnosti. Mi smo jednom riječju na strani." I onda je tu bio delirium jedan veliki. Krenulo je nešto da se razmišlja, dešavao se Johnny u Zagrebu, Pankrti i tako dalje i tako dalje. U Zemunskom parku i na njegovom obodu nalaze se pomenuta osnovna škola, gimnazija i fakultet, kao i muzička škola Kosta Manojlović. Zanimljivo je i da se tu nalaze i dva hrišćanska hrama, jedan pravoslavni manastir i jedna katolička crkva. Crkva je Arhangel Gavrila i ovo je druga crkva, ne znam kako se zove, mislim da je preuzeta ona skoro od strane pravoslavne crkve. Neverovatno, dakle, jedna multikulturalnost u ovome divnom gradu, u mom Zemunu. A zaista to s ponosom kažem, zato što sam i sam imao prilike da u osnovnoj školi budem u razredu, ne znam nija koliko, 10-30 je bilo, koji smo bili u to vreme normalno neopterećeni i nezaraženi rasno, verskim i ostalim podelama. I kada sam nekih 20 godina kasnije pričao drugarima u vojsci šta sam i s kim sam bio, ja mu ovak me pitao, kaže, ste išli u neku međunarodnu školu? Rekao, nije, nego su se tako ljudi zvali, a uopšte na to nismo obraćali pažnju. Dakle, ovde pored blizine se nalazi i velika sinagoga, koja nije u funkciji, nekoliko katoličkih, franjevačkih, pravoslavnih crkava. Ovde je jedna od njih, kaže Arhangel Gavrila, u blizini je Nikolajevska crkva, zatim crkva Bogorodice i gore u Gornjem Zemunu Svetotrojična crkva, gde se inače i sam kršten. Tako da, hoću da kažem da ovako na jednom potezu, u jednom gradu Zemunu, koji nažalost moram priznati, u sve šale koje postoje za Zemun, nažalost neki ljudi koji nisu iz Zemuna su kvalifikovali i dobila je jednu pridevsku odrednicu Zemun sa nekim ljudima koji su došli sa strane i ta neka negativnost konotacije Zemuna, nažalost, je donešena sa strane, ne odavde. Jeste bilo mangupa u ovome gradu i za to se zna, postoji priče i novinarski zapisi i tekstovi o nekim, da kažemo, jakim momcima koji su svoju snagu
pokazivali na ovaj ili onaj način. Međutim, ono zašto se sad vezuje Zemuna, to je neka priča od pre nekih 12, 13, 14, 15 godina, nažalost, nema nikakve veze, poštovani gledalci Studija B, sa onim što se vezuje za Zemun. Zemun kao jedan multikulturalni grad u kome su ipak našli spas i utihu, počevši od Dositeja Obradovića i nekih drugih ljudi od pera, uma i znanja, bežavši od turskog zuluma i od progona, oni su se našli ovde, dakle na teritoriji Zemuna, Taorunuma, male vile, kako god hoćete, ili već više naziva koji je ovaj grad nosio kroz razna poglavlja, Kelta, Huna, Vizigota, Avara, Turaka i tako dalje, tako dalje. U krajnjem slučaju ovde se nalazi u blizini Zemunski muzej koji nije u velikoj funkciji. Mija Dabišić ga je jako uspešno vodio kao kustos. I hoću da kažem da iz ovog grada zaista jedno šarenoliko podneblje i kulture, i govora, i pisanja, i umetnosti, i nauke je nastalo, kao i moja porodica u krajnjem slučaju ovde, porodica Nedeljković i Jovanović, Jovanović sa majčine, Nedeljković sa očeve strane. Moj deda je rođen 1889. godine. Tri starije godine je bio Tita. Obzirom da se dva puta ženio i da je mog oca dobio relativno kasno za to vreme, sa 46 godina, tako da je on čovek koji je pio vodu sa Zemuna, cedili su je, jer je čovek rođen pre početka industrijske revolucije, tako da nije imalo šta ni da je zaprlja. I tu su, dakle, na Dunavu naučili i da žive, i da hode, i da peru veš. A moj otac pokojni je, kaže da je prvo naučio da pliva pa da hoda. I ko nauči plivanje na Dunavu, ta je savladao. O tim i o nekim stvarima ćemo nastaviti baš na toj pomenutoj reci koja povezuje celu Evropu. Nedeljkovićem smo prošetali i do Zemunskog keja oslobođenja i zastali na novoizgrađenom nasipu koji se pretvorio u svojevrsno šetalište podnoglavnog šetališta. Nekad je, seća se, sa društvom iz gimnazije i vojnicima iz Zemunskih kasarni morao, ali i rado učestvovao u čišćenju ovog prelepog keja na Zemunskoj obali Dunava. Nosili su sa sobom tranzistore i slušali muziku, a ko je imao Walkman, ta je bio glavni u društvu. Slušali su film Idole, Električni orgazam i druge bendove novog talasa, ni ne sluteći kakav debakl donosi novi talas na političkoj sceni te post-brozovske Jugoslavije. Ovde u Zemunu, kažem, na ovom predivnom mestu, doveo sam zaista mnogo prijatelja koji su dolazili iz inostranstva i iz nekih drugih gradova Srbije, dakle, ne samo iz inostranstva. I oni su uvijek bili fascinirani ovim poticom ovde od kapetanije. Od, nažalost, sada devastiranog restorana Venecije, čija mi sudbina uopšte nije jasna šta se sve ispodešavalo u tim silnim privatizacijama, opet tranzicijama, gleodvrtne li reči i tako dalje. I zaista Venecija u kojoj je bilo kultno mesto kupljenja svih nekih ljudi odavde Zemuna, pa do tamo restorana Šarana i sve nekih novih restorana koji su postali u posljednjih 20 godina, ovo je zaista, da kažemo, jedna, možda malo pretenciozno zvuči, ali zemunska verzija Montmartra. Jer ovde gore, mi smo to zvali Bela Zeca. To se zove starozemunski, zove Bela Zeca, da sam se ja nekad puštao sankama gore od milenijumske kule ili ti kule Janka Hunjedije ili ti Sibinjanin Janka, pa tu dole do restorana Šaran smo se mi spuštali sankama, jer je bilo sanki, bilo je snega, a nije bilo kola. To je bila neka prednost tog vremena u kojem smo bili. A za one koji su pokušavali nekada kao klinice, kao što je bio moj otac, za koga sam i sam rekao da je prvo naučio da pliva pa da hoda, oni su se otprilike sa ovog nekog poteza, gde se sad mi nalazimo, spuštali prema Lidu. Eno ga špric Lida dole, tamo se nalaze oni beli čamci. Tako da ako hoćete da vas reka odnese pravo na špic Lida, morate da se krenete odavde negde da se spuštate. I kako su to oni radili, bar znam iz njegove priče. Tu se stavi krp, stavi se malo slanine, stavi se malo provijanta iz kuće kojeg ima, malo paradajzi, ne znam čega, veže se kanapom ili ovim kajšem i onda se ode na Lido, spusti se plivajući ka Lidu. Prvo nastaje kada se u popodnevnim večernjim satima treba vratiti nazad.
E onda tu ide borba za život, grebanje, moljenje, oni koji su imali takozvane čunove, kako se to kaže ovde, nečamci, i onda su se oni negde vraćali nazad i tako dalje. Dakle, jedan put, evo ga malo bajati sneg koji je ostao, čisto da vas podsjeti da je zima u pitanju, to je takozvani crni sneg, industrijski gradski sneg, a ovo je ta moćna reka pored koje sam odrastao i zaista mislim da svi imaju sreće da budu rođeni uz reku, da žive pored reke, imaju drugačiji odnos prema životu u odnosu na one koji to nemaju. Ono što je meni negde deda nekada pričao i što se ja otprilike sećam iz nekih svojih stvari, kažu da su seljaci od preko, kako su se zvali, dakle, koji su dolazili iz Vojvodine, donosili hranu ovde preko Dunava. Dakle, kada bude ovde preko reke led debeo, recimo, više od pola metra, što smo imali prilike pre dve godine, zadnji put da vidimo, poslednji put da vidimo kada je krenuo onaj led da ide. E, ovde je, znači, konstanta bila da bude taj led od pola metra pa i deblji. E, onda seljaci prođu, uzme se slama, baci se preko leda i tako se obeleži put kako može da pređu kola zaprežna od preko i da donesu provijant koji treba. Nemam pojma šta već, kukuruz, krompir ili već ostalo. I evo, tačno sad u ovom pravcu, ovih tamo kućica, negde u pravcu, sad ne znam šta je ovo, Borča, ovče, već ne znam kako se zove, tačno preko puta. Dakle, tuda su išli stajska kola i onda oni tu pređu i donesu sve ono što im treba od namirnica. Kažem, to je bio taj potez ovde, starog Zemuna. Kažem, nekada su žene stare i moja baka pokojna, oni uzmu vodu iz Dunava, procedi, ide ceđ, ide pepeo, ide sve, onda se sve to prokuva i kažu da je to bilo mnogo bolje nego sa svim današnjim deterđentima, omekšivačima i ostalim odstranjivačima fleka, koje odstranjuju fleke više od 57%. Ne znam koja je mera za odstranjivanje fleke i šta je 57% odnosno na fleku, ali tad fleka nije bilo. Evo nas ovde, ja sam malo pre rekao da bi mogli ovo možda da nazovemo jednom vrstom zemunskog Montmartra, a eto, tu se sada od restorana Šaran pa nadalje napravilo mnogo nekih restorana, kafića, sve do vrlo popularne reke koja, eto, funkcioniše nekih 20 godina, nešto možda malo više. I sada su svi vlasnici ovih kuća ovde, koje su bile, da kažemo, obične zemljuše, nekada napravljene, postali delovi jednog, ajde da kažemo sad, elitnog dela Zemuna, koji je postao više nego popularan. Kažem, to je negde tamo u dužini nekih 200-300 metara i ovaj deo nevjerovatno živi. Evo sad i tokom radnog dana, čim je dan malo lepši, dosta ima ljudi koji su se pojavili na keviju, a pogotovo u večernjim satima, let i tako dalje, ovde vri od ljudi. Ivica Klemenc, naš drugar Zemunac, glumac, pantomimičar, sjajan lik, već godinama više nego uspešno na samom Gardošu, gde sad vidimo samo delić kule, Sivinjen Janka, dakle u onome amfiteatru, održava Zemunsko leto, jedno neprofitno druženje i najmlađih i najmanjih do onih najstarijih sa predstavama, sa igrokazima i tako dalje. Tako da postoji još uvek ta neka trunka dobre energije, dobrih stvari koja ne mora da bude po svaku cenu komercijalna i da to bude koliko košta i tako dalje i tako dalje. Nedeljković odveo nas je i pred Dom omladine, kultno mesto mnogih generacija. U Domu omladine je napravio i prve korake kao radijski voditelj, a vezan je za ceo taj kraj još od školskih dana. Pa jeste, dešavalo se to što je bilo ovde više nego zanimljivo. U pitanju je zgrada Doma omladine u Beogradu. Pre toga moram da kažem da je ovde isto tako jedan specifikum. Nije možda baš triumvirat kao što je u Zemunskom parku između osnovne škole, gimnazije tamo i svega onoga što imam fakulteta poljoprivrednog, ali u ovoj zgradi ovde u politici sam bio na praksi, sam bio onaj malo pre pomenuti smer, usmereno korektor, ino korektor.
I negde 80. 81. godine sam dolazio u zgradu politike na praksu koja je bila u to vreme, ono što se kaže, obavezna. Ono, dve nedelje, valjda, u jednom polugodištu. A onda kasnije, 82. godine, kada sam maturirao u Zemunskoj gimnaziji, dolazim u Dom omladine, ovde je bila emisija, zvala se Mladi novi svet. Išla je na Studiju B. Mladi novi svet se transformisao u emisiju Ritam srca. Urednik, prvi, moj, Vladislav Bajac, bio gost u ovoj emisiji isto već. E, dakle, Vlada Bajac, tu je bio Pera Janetović, Vlada Stakić, Dragiša Savić, Giša. Pojavljuju se tu Tanja Nikolić, Saška Ilić, Gorica Stanković, sada Gorica Nešović, je li tako? Pojavljuje se tu Jelica Milenković, sada Jelica Greganović i mnogo ljudi još uvek. I ovde nastaje taj poznati taj deo koji se zove Ritam srca. Ritam srca je bio program, glasilo, sad nemojte da me pogrešno razumete, ovi stariji će se setiti, mlađima će biti smešno. Ritam srca je glasilo Gradske konferencije Saveza socijalističke omladine Beograda. A? Više nego impresivno, slažete se. Dakle, ja sam bio deo GKSSO Beograda uz neke mlade kadrovike koji su ovde bujali, rasli i otimali neke druge terene. Mi smo ovde napravili Ritam srca. Kasnije se tu pojavila ekipa Miško Bilbija, muzički urednik, Veran Matić, mladi student Filološkog fakulteta iz Šapca, zatim Dule Nedeljković, Dule Glavonja, Peđa Bajčetić, zaista mnogo, mnogo ljudi koji su ovde bili. Mi smo ovde na petom spratu, imali jedan mali studio, jako mali studio, jednu malu redakciju, ali smo se svi tu nekako družili i provodili vreme i snimali i učili kako se snima i pravili razgovore, intervjue i montirali priloge, igrali karte i pravili žurke za rođendane i svašta nešto se dešavalo, ali ono što malo pre Ivana reče, tu je dakle nastavio druženje. Ovde su recimo bili, dole su održavali jugoslovenski susreti mladih. Ja sam bio zadužen za njih, bio je to maj 84. Ej, prijatelju, 30 godina je prošlo tada. I tu su isto dolazili neki ljudi iz širom sveta, još se štafeta obeležavala i mi smo tu, kažem, pravili neke priloge, scene, događaje. Kako da vam kažem, jedno čisto, nepatvoreno vreme koje nosim, ne pokušavam da ga sad po svaku cenu prodam ovim nekim novima jer nisu ni bili rođeni, ali ne dam ni da ga menjaju neka nova vremena koja su došla. To je, dakle, moja priča ispred Doma omladine i nekih, kažem, zaista mnogo koncerata koji su bili ovde dole u samoj sali, radionice koje su održavali, onaj U-video show je tu pravljen. Pa je nastala tu televizija. Odavde je krenuo OK kanal, dragi moji, 89. godine. Dakle, tu je krenuo OK kanal. Doduše, Dome televizije je bio možda tamo dole do Hilandarske, eventualno dole Cara Dušana ili ako je zakačio malo Dorćol i na ovu stranu, ne znam da li je dobacivao do Palilule i eventualno tamo do eventualno tamo prema Savskom vencu i negde, ali to je bio OK kanal na početku, kao i treći kanal. Dakle, Dom omladine, sad su tu neki drugi ljudi, neka druga dešavanja. Ja pričam šta je bilo 80. godina prošlog veka. Volim 80. Stigli smo i na 23. sprat Beograđanke na radio Studio B, gde je 80-ih naš sagovornik takođe radio. Za Studio B ga vezuju mnoge prelepe uspomene iz tog vremena kada su veliki Duško Radović i drugi izuzetni Beograđani tu stvarali, ali i davali šansu mladima da se pokažu. Na našem radiju smo sreli mnoge drage kolege koje su se posebno obradovale svom nekadašnjem kolegi Voji. Gospodin Sloba Konji, šta smo radili dok je on radio i dok je bio Padre Padrone? Moram reći za ovog divnog gospodina koga imate prilike da čujete sada vrlo često u nekim glasovnim oblicima na reklamama. Dakle, njemu je bila ovde soba sa desne strane, njegova muzička redakcija, i on je jako ljubomorno čuvao sve svoje raritete koje je dobio iz Londona. Raznim vezama, raznim varijantama, gospodin Sloba Konjević je dobijao ploče iz Londona i čuvao ih je onako više nego ljubomorno u svojoj redakciji, pod ključem i to dvostrukim. Tehnologija je otišla dalje. Gospodin Konjević sada se bavi nekim internet tehnologijama, on se bavi nekim sa stranicama i tako dalje, a mi smo ovde preskakali i pokušavali da dođemo do tih ploča.
U ovom delu ovde nalazila se produkcija za snimanje reklama. Tu je radio Tomas, popularni. On je snimao reklame, a u ovom delu, upravo ovde, što sad ja ne znam šta je, pretpostavljam neka kancelarija, ovde je bio takozvani drugi program Studija B ili takozvani Radio Boom. To se nalazilo tu, a sa ove strane nalazio se nekada koncert Studija B ili treći program i tu su bili kolege Puzović i Vlada Nerić i oni su radili. Ovde iza je sedeo nekada veliki Čikadule Radović, Čikaduško Radović, a onda nešto kasnije je bio tu i moj urednik Zvonko Pantić. Tu je bila njegova, da kažem, redakcija. Toalete su, vidim, tu gde jesu. Ovde je bila tehnička ekipa velika, na čelo sa gospodinom Sašom Pijosijanom, Vojadobri Vojević i ostali ljudi koji su se bavili tehnikom i onim što se zove emitovanje programa. Ovamo su bili Velja Pavlović, Nada Petronijević, koju smo sad videli, Rada Peručica i zaista neki mnogi drugi ljudi. A ovde je bila s ove strane narodna redakcija. Tu su bili Aca Kostić i ostala ekipa. I evo, dolazimo sada do dela gde je bio ton i gde se i sada nalazi i gde smo mi provodili vreme. Poštovanje, dobar dan. Evo, dakle, kao i nekada, ovde na ovoj frekvenciji, tu su sedeli neki drugi ljudi koji su se bavili tonom i produkcijom, čak si imamo i ja prilike, čini mi se kao da ova koža je iz tog perioda još uvek. Rekao bih da jeste, koliko je popucala i šta se sve tu dešavalo. Dobro, ima promjena, nisu isti zvučnici, promjenjen je ambijent, ali jedna od meni interesantnih scena koja je bila, govorim o 85. godini, 9. maj je bio, poslednja velika parada u SFRJ. Taj dan je meni emisija bila od 13 do 14 časova. Ja sam morao da budem u zgradi Beograđanke već u 10 ujutru, zbog mera opreznosti. Šta se dešavalo? Ovde je Bulevaru Revolucije, pored, prema Saveznoj skupštini, nekadašnjoj Saveznoj skupštini, su defilovali svi rodovi vojske, sve mornarice iz opravdanih razloga, pa su pravile krug kod Kolarčeve ulici i vraćale se nazad, pored Palate Albanija, ulicom tadašnje maršala Tita nazad. Znači, sve što je moglo da se iskoristi od avijacije, od artiljerije, pešadije, sve je defilovalo ovde u blizini crkve Svetog Marka, tu, kažem, blizu skupštine, sadašnje skupštine Srbije. I šta je bila jedna interesantna scena, to sam pričao ljudima. Mi smo gledali tamo ka Zemunu i Novom Beogradu, ka ovom prozoru, i vidjeli smo dva aviona, pretpostavljam MIG-a, kako idu na letu. A bili smo sada tu, otprilike da ova tehnika stoji sada, i oni su leteli jedno 20 metara više od Beograđanke. To ne možda shvatiš koji osjećaj kad vidiš kako ti avion ide ka zgradi. Sad, Bože me prosti, znam kako je u Njujorku bilo ovima, ako su vidjeli 2001. I mi smo te 85. gledali dva aviona iz Zemuna i sad pazi koliko je ovo sad parče zida, koliko ima, i ovo ovde. Dok smo mi pogledali njima, oni su već tamo bili negde iznad, tamo šta već dođe, mali mokri lug ili već nemam pojma tamo šta. Nekako mi je ovo delovalo veće pre, neverovatno. Valjda to kad si mlađi, sve deluje u augmentativu, onako dobije sve nekako svoju većinu. E, a ovde iza mene Saša Timofejev, ne znam da ga znate, Aleksandar Timofejev. On je montirao prilog ovde iza mene, pošto je on radio informativno-politički, a ja sam radio ovde zabavne emisije, Ritam srca, onda ono Fontana želja koja je bila i noćni program nedeljom od 87. pa boga mi do 89. Dve i po godine sam radio samo nedeljom noćni program. Ovo je bio moj san. Davne 80. godine sam ja zamišljao da ovde radim. To mi se ostvarilo 85. godine. Najveći uspeh u životu nije kada osvojite nešto, nije kada dobijete nešto, nego kada ostvarite svoje dečije snove i bavite se poslom kojim volite. Neki put se to isplati, neki put se ne isplati. Neki put vam to materijalno donese, neki put ne. Ali taj osjećaj pobede, ostvariti samog sebe, ne postoji bolje. Od
Goca Sakić. Kad sam ga poznavao, imaju nekih 16.000 dlaka više na glavi nego sada. Ali lepo izgleda, čak sad izgleda ovako bolje nego kao mlađi. Sjajan tonski realizator, čovek koji je proveo sa mnom mnogo sati ovde u prepodnevnim, popodnevnim ili pak noćnim varijantama, u montažama, pre i posle Beogradskih talasa kad je išao Ritam srca i tako dalje. Svega se sećao. Da, da, sećao. To je, kažem, govorimo o jednom periodu od prilike 1984-5. Pa do 2. januara kad sam se pozdravio sa tadašnjim direktorom Draganom Kojadinovićem nove 90. godine. A nije mi bilo ni strašno, moram priznati, jer sam već radio na dva mesta. Tada je već bio i B92 i treći kanal, tako da još bi studije B bilo mnogo, ali svaka čast. Divno. I told you, homeboy, can't touch this. Yeah, that's how we living and you know, can't touch this. Look at my eyes, man, can't touch this. Priča Voje Nedeljkovića nastavlja se pred zgradom Sava centra, gde se nalazio nekada i legendarni treći kanal RTS-a. Njegove duhovite voditeljske bravure, koje je tu stvarao punih 16 godina, donile su mu ogromnu popularnost. Bilo je zabavno raditi na čuvenoj televiziji 3K, seća se Voja, a nama koji smo još kao deca sjajne emisije ovog programa i prve strane muzičke spotove koji su preko trećeg kanala emitovani kod nas, i danas nedostaje. Treći kanal velikim slovima je upisan u istoriju naše televizije iz mnogo razloga. Šarm i spontanost bili su zaštitni znak ove televizije. Vodili su je i radili tu pametni mladi ljudi. Bio je to prvi mladalački program na našem tadašnjem televizijskom nebu, pravo osveženje i jedina televizija izvan prvog i drugog kanala državne televizije. Voja Nedeljković bio je jedno od zaštitnih lica i dobri duh trećeg kanala. Svevremeno je Stanko Crnobrnja, hvala mu, Stanko, hvala ti, pohvalio kako je u Studiju B ponikla ta ekipa voditelja koja je kasnije RTS preuzeo, jer jednostavno u to vreme kad smo mi počeli kao voditelji, televizija Studio B jednostavno nije postojala. Jeste u formi da su snimali reklame, da smo mi davali glasove i to, ali nije imala svoj program. Kažem, 89. godine, zahvaljujući Raletu Zelenoviću, dugogodišnjem uredniku filmskog programa Televizije Beograd, zahvaljujući Raletu Radovanoviću, novinaru, da kažemo, je li tako, i zahvaljujući nekim drugim ljudima, pojavio se Beosat show, pa se onda iz toga nastalo je nešto drugo, pa onda zahvaljujući gospodinu Peci Popoviću i Radomanu Kanjevcu i toj ekipi nastaje OK kanal, sad govorim neku genezu stvaranja. I onda je taj OK kanal napravio jednu malu revoluciju u to maju 89. godine. Tu smo radili svi. Radio je Rambo Amadeus, radila je Tanja Peternek, radio je Milorad Vučelić, radio sam ja, radio je, ne znam koliko je nas radilo, razne formate. I posle gašenja tog OK kanala u maju 89. godine, u julu tadašnja televizija Beograd shvati da je treba taj treći program i ona počinje da pakuje takozvani, prozaično nazvan, treći kanal. Ne znajući verovatno kako da ga nazove. Pošto nije kao prvi i drugi program, nego je treći kanal. Mislim, kanal je odrednica za frekvenciju, da se razumemo, a ne za program. Ali eto, nije bitno. Treći kanal i ostaje treći kanal. Počeli smo u pozorištu Radović, koje je bilo normalno na pauzi tokom leta te 89. godine. Da bi se počeli, kada je počela sezona u pozorištu, prebacili u Dom pionira, koji se nalazi tik normalno u zgradu televizije tadašnje Beograd. I to su provali neki 9 meseci da bi se 1. maja, eto ti simbolike, za praznik rada te 90. godine prebacili u ovo zdanje. Ovo zdanje se zove Sava centar napravljen za kongresne potrebe nesvrstanih krajem 70. godina prošlog veka i bio je u sklopu zaista sa pokojnim hotelom Interkontinental, pošto ni njega više nema. I on je promenio ime. Umeđu vremenu, kažem, došlo je do toga da, eto, mi provedemo ovde bezmalo 17 godina. Doduše, ja sam imao jednu malu pauzu, da nisam bio jedno godinu dana ovde, ali je negde od 1. maja 90. do 5. maja, eto simbolike, 2006. Sad će biti još malo punih 8 godina kako taj kanal ne postoji.
16. novembra 90. godine sam čestitao početak studiju B odavde s trećeg kanala. E onda su ugasili studiju B jer nije bio politički podoban, pa je studiju B posle opet nastavio da radi. Ali eto, ja sam im odavde čestitao kao bivši pripadnik klana studiju B-aša. Pazi, klan studija B-aša. I ovde su nastale neke kultne emisije kao što je bio svremeno Trick Show, pa Pozdrav iz Beograda, pa ovo, pa ono, gomila divnih ljudi ovde je nastala i vodila program. E, ovde gde piše parkiraj, bicikliraj, ti sada malo kameniraj ovde sa kamerom. I legendarni Trikadur koji je to, u stvari, bio prapočetak svih početaka tih muzičkih takmičarskih emisija. Što smo bili još mnogo ludi, čak smo snimali i uživo tvoju emisiju, sad mi to ne bi palo na pamet. Jedan od segmenata te emisije je i Patin kuvar. Dobra ideja, sjajna realizacija, gospodin Nebojša Radosavljević režiser, ali i kada se stvari snimaju, oni dobijaju ponekada drugačiji oblik. Zato se vraćamo unazad, u prošlost, u ženske priče, Patin kuvar, kako su snimane, kakvi su gafovi pravljeni, a i kako to izgleda kada se dobro snimi i napravi. Far, zaustavi! Dakle, pošto ne smijemo snimamo parking po odlukama gradskih vlasti, šta da radimo? Jer je verovatno ovo neka ratna zona, nemam pojma šta je. Ali hoću da kažem, ovde je bilo jedno zaista dobro mesto okupljanja, druženja, svega, mladih talenata, kao što je svevremeno i Studio B dao priliku nama i hvala im zbog toga što su imali vid. Bez obzira što su bili vidoviti u smislu, bez obzira što je bilo kao nazovi neko vreme totalitarizma, ne znam, unisonog mišljenja, komunizma, ne. Ta plejada ljudi, hvala im na tome, nažalost neki više nisu živi. Onima koji su živi, ja u ime moje generacije zahvaljujem što su nam dali priliku, a nismo bili ničija ni deca, ni poznati, ni nepoznati, ni su nam, imali smo zaleđine neki za nas. Data nam je prilika da se probijemo u medijima, i na radiju i na televiziji. I kažem, eto, kada spojim i Studio B i ovaj deo ovde, Sava centra i ove zgrade ovde, dakle, tu gde je bio treći kanal, evo baš ovde gde je ovaj srednji deo, tu je bila moja kancelarija, tu je bio taj moj prostor gde sam ja provodio vreme, dole su bila neka studija, montaže. Mi smo bili uvek gledani kao 13 prase od strane televizije Beograd, kao neki nepotrebni višak. I gde smo ih mi kočili, gde smo njih ubijali u pojam? Ubijali smo ih u pojam u tome što je ovde radilo neki 50-ak, 100 ljudi, a radili smo program što je radilo 3000 ljudi tamo na velikoj televiziji. Mi smo ovde imali sport i zabavu i kulturu i informacije. Neću da pričam koja su svoje imena prošla kroz treći kanal. Međutim, odlukom nekih vlastodržaca, nekih odlukama, nekih organa, zakonu o informisanju, treći kanal je ukinut, prebačen je da bude privatna televizija, koja, by the way, i ona sad ne postoji, više ukinuta je ona, jer nije mogla da se izdrži. I eto, kažem, ovde je nastalo nešto dobro. Može da se ubije ime, može da nestane, ali dobra ideja postoji, hvala Bogu da je to takav format, pa će ostati na nekim VHS kasetama, U-maticima, betama, C formatima i pre svega u glavama. I u srcima. I u srcima, bravo. Dobro veče, draga, kažem ti, lijepa si ko Bog. Zašto žuriš kada patim bez milovanja tvog? Sad spavaj, pokrivat ću te ja, sanaj, da padne zvijeća sja u snove. Mnogi nekadašnji novinari i voditelji trećeg kanala danas sa uspehom rade na nekim drugim televizijama. Međutim, neki od tih mladih junaka našeg detinjstva i rane mladosti rasturili su se po svetu i ne rade više u medijima. Junaci su se dali kud koji, mili moji, neki nisu više u branši, nisu više u poslu. Neki su nastavili da se bave novinarstvom, neki glume. Manda i dalje glumi, hvala Bogu. Ivana Zarić je na prvoj televiziji, kao i moja kuma Nataša Ristić. Maja Milatović, koja je radila sada emisiju Trick Show, više nego popularno zajedno sa bracom Karaklajićem, a oboje su deca Studija B isto. Brac je bio muzički saradnik na Studiju B, Maja voditelj. Njih dvoje su u bračnoj zajednici, 20 godina su već u Kanadi. Da odgovorim i tvojim kolegama, novinarima koji me ponekad zovu. Pa im ja dođem više kao port parol Maja Milatović. Što se tiče nekih drugih ljudi, ostali su na RTS-u, takvom kakav jeste. Kako nas je Saša Tinić prisvojio, on je mene svevremeno 2006. godine prihvatio u redakciji opšte obrazovnog programa, programa za edukaciju starijih. Gde sam se ja snašao otprilike kao kad bi trebao u kanadskoj šumi da razlikujem kedrovinu od ne znam čega, te sam napustio to
zdanje RTS-a posle 4 meseca i krenuo tražim svoju sreću u nekim drugim vodama. Jedno vreme pravio na Košaju, to je televiziji Happy, jedno vreme pravio na novi televiziji Fox u to vreme, radići popularni kviz Da li ste pametniji od đaka petaka. Nešto kasnije se prebacio na Radio S, umeđu vremenu počeo da radim za Grand produkciju. Pitali su me gde sam sve radio. Manji je spisak od zone koje nisam radio. Takva je priroda posla, jedna je stvar šta voliš, druga je šta radiš, treća je od čega živiš i tako dalje. Naše sledeće odredište bilo je prelepo zdanje Radija S na Senjaku, gde naš sagovornik u novije vreme vodi svoju popularnu emisiju Vojevanje. Samo na internet društvenoj mreži Facebook ova emisija ima oko 100.000 obožavalaca, a brojnost njene publike je i mnogo veća. To samo potvrđuje želju mnogih Beograđana da Voja dobije svoju emisiju i na televiziji. Voji ništa ne manjka bez televizije, ali televiziji manjka Voja. Radio S je njegova matična kuća koju izuzetno voli. A evo ga sada, dakle, Radio S od jeseni 2010. godine u mom životu. Košutnjak, dakle, evo, čukarica, da kažemo. I to je sad S Media sistem, moramo da kažemo. Ući ćemo i unutra, vidjet ćemo, dakle, sve šta ima u ovoj ponudi ovde. To su četiri sad radija ovde. Tu se nalaze Radio S kao noseći. Zatim Gradski radio, Radio Pingvin i Radio Index. I sa Media Portal, to je sve ono što čini zajedno. Dakle, jedan totalno drugačiji, evo opet da kažemo, predeo Beograda, tog nekog našeg i motiva ove emisije. Bili smo na reci, bili smo u parku u Zemunu, bili smo malo u betonu, uslovno rečeno, u Novom Beogradu, Sava centar. Onda smo bili u tom starom delu grada, koji čini Dom omladine i Beograđanka i SKC, koji nismo stigli da pomenemo tada, jer se u SKC-u dešavalo mnogo toga, interesantnih stvari. Dakle, Studentski kulturni centar, gde sam igrao čak u dve predstave Mali princ. Jedini mali problem ovde je što se mi nalazimo na koridoru, pa hoće avion da prođe, mi im uvek mahnemo. Evo. Dobrodošli u Beograd. Dobrodošli u moj Beograd. Jer kako, tačno ide autoputem, kako mu trasa vodi ovaj beli trag iznad njega. Elem, dakle, ode ona Surčin. Igrao sam u dve predstave, Slavlje Guštera, Celebration of the Lizard, Jima Morrisona i Malog princa, igrao sam Fenjerđiju kod Antoine Saint-Exupéry-a. I to je bilo tada. Ovde u Radio S radim emisiju Vojevanje svaki dan od 6 do 7 popodne. To je jedan, dakle, zabavna emisija koja je u tom terminu do 18 do 19 časova malo opušta ljude koji imaju prilike da slušaju. Radio se uglavnom sada u 80% slučajeva sluša u kolima. Zato su i najslušaniji termini jutarnji i ti, da kažemo, popodnevni termini. Drugačije vreme je došlo, da kažemo. Dosta ljudi nas sluša preko streaminga, dakle preko interneta nas sluša. I imam pozdrave iz zemalja, tamo negde iz Evrope i sveta i tako dalje. I eto, kažem, sad ovde na Radio S-u koji je, ajde, nije lepo da kažem, ali moram to da kažem, najslušaniji radio trenutno u Srbiji od nacionalnih radija i to ubedljivo već nekoliko godina. Eto, moj deo emisije, Vojevanje, svaki dan od 6 do 7, pripada tom segmentu. Ući ćemo i u sam radio, pa ćete da vidite prilike kako izgleda taj prostor i to je trenutno jedan od najmodernijih projektovanih radija trenutno, bar u ovom podneblju. Dakle, ovde se nalazimo. Ovo je taj deo što se kaže prijemni, a ovde se trenutno nalazi sam Radio S sa kosim staklima, kako svi nazivaju i tako dalje. Ovo je, dakle, evo iz jednog radija u drugi radio, dolazimo i tu se priča, sve je automatizovano, kompjuterski i odatle se pokreće program, malo, eto, drugačije što se kaže izgleda sa kosim panelima, sa LED diodama, kao na kolima, ovo sad što se stavljaju LED diode. Svojim sugrađanima i gradu, Radio S i sebi, Voja želi vedre vidike i mnogo smeha. Pa znaš kako, ja bih poželao da onako neku dobru volju koja
živao sam u različitim vremenima. Živao sam u bezbrižnom vremenu kad nisam znao šta je život. Živao sam u vremenu neke opuštene varijante, dakle, nečega što je bilo, kako da ti kažem, relaksirajuće 80. godina. Dočekalo su me 90. kao i druge. I ono što je interesantno, da mislim da dobra volja, dobar duh, pozitivna energija, rad na sebi i mišljenje o tome ne samo kako je meni, nego kako je tebi, da možemo da razmenimo neku energiju. Dakle, ako ne gledam... Znači, gledajte u sobstveni tanjir kada je bitno za vas, ali gledajte u zajedničke tanjire onda kada je bitno za sve ostale. I to je, mislim, to je negde taj, da kažem, potekst priče koje bi ja mogao da ponudim zajedno ljudima. To pokušavam da dam i na radiju u okviru emisije, u okviru Vojevanja. I šta da vam kažem, ljudi, osmeh na lice, pa idemo dalje. Srećno. Ćao, studije B.